Biblioteke se ove godine suočavaju sa problemom nabavke knjiga, tako da će mnoge ostati uskraćene za veći broj naslova. Direktor Niške narodne biblioteke Nebojša Vasić kaže da je situacija daleko od idealne i da će ove godine biti nabavljeno oko 3000 naslova, što je tri puta manju odnosu na 2010. -u. Ni jedna iz budžeta, zato što je taj zakon toliko strikno zahtevao da budu ponude od tri ponuđača, što mi nismo mogli da ispoštujemo, odnosno Ministarstvo kulture, tako da ćemo se zadovoljiti sa nabavkom koja je iz prošle godine preneta u ovoj godini i sa otkupom knjiga što je Ministarstvo sprovelo u ovoj godini. Ipak čitoci neće biti uskrećeni, jer će i ove godine biti nabavljeni na naslovi svih oblasti. Ove godine je, zahvaljujući sredstvima, Ministarstvo kulture nabavljeno 2500 naslova. Narodna biblioteka je pokrenula i nove poteze na polju jačanja medijske pismenosti građana kako bi se podstaklo kulturno stvaralaštvo, a koji će biti sproveden zahvaljujući potpisanom sporazumu o saradnji sa Medijacentrom.